snaganaroda.net. Dobro veče i dobrodošli u još jednu emisiju Snaga reči na internet i radio, na internet, televiziji i radiju Snaga naroda. Moj večerašnji gost je Boban Pantović. Dobro veče. Dobro veče. Ja bih tebe mogu da predstavim kao novinara, ali do toga ćemo doći kasnije. No, moram da primetim da si zapušen i prehlađen. Maksimalno, da. Maksimalno. Tako da ti tvoji nazalni vokali će zapravo svedočiti o nečemu drugom, a svedočit će o tome da si skoro došao sa planine tamo kod Tutina. Zašto? Šta je to bilo toliko zanimljivo na toj planini pokrivenoj snegom? Da, Tutin i uopšte planine u Srbiji su pitome i lepe planine. Na tromeđi Srbije, Crne Gore, Kosova i Metohije je početak planinskog masiva Prokletija i to su Mojstirsko-Draške planine. U tim planinama, znači to je desna obala reke Ibar, na tim planinama mi već četvrtu godinu organizujemo jedan ekstremni ultramaraton. Znači, to je disciplina od 111 km, 66 km, 40 km. To je više nego duplo maraton. Da, ultramaraton su discipline sve duže od 42 km, 195 m. Ovo je sad znači ekstremni ultramaraton. Prošle godine i ove godine imali smo tu sreću da uslovi budu maksimalno ekstremni i znači to je sneg bio negde od 30 cm do 80 cm, s tim što u drugoj noći takmičara je priroda nagradila se još 25 cm novog snega, tako da oni koji nisu bili... Nešto što, dok mi pričaš, samo konstatujem da neću biti ultramaratonac nikako, ali ajde idemo dalje. Pa ne, mnogi to misle dok ne dođu, dok se ne uvere, jer ultramaraton je stil i način života. To je jednostavno... Ultramaraton su ranije bavili se sportisti po završetku neke svoje karijere da bi mogli da ostanu u kondiciji. Oni su uglavnom duže trčali, tako da se pojavili ljudi koji su to počeli da organizuju. Mi smo imali, nismo bili svesni šta imamo na Fruškoj gori. Evo, ove godine će biti 40. izdanje Fruškogorskog maratona, to je u stvari jedan od najstarijih ultramaratona u Evropi. I znači, svi ovi maratoni koji se održavaju u gradskim sredinama, u urbanim sredinama i tako, oni su lepi i zanimljivi su. Međutim, dok jedan put čovek ne ode na planinu i dok ne proba da trči po planini. Prvo što je mnogo lakše, zdravije, užitak je maksimalan. Tu ima i uzbrdica i nizbrdica. Naravno. Na ovom ultramaratonu od 111 km u Mojstiru, tu se pređe visinska razlika, znači tu uspona ima nekde oko 3600 m. Znači, po tom snegu od u proseku 60 cm, ranije godine smo i prtili tu stazu, međutim, ove godine jednostavno to je bila nemoguća misija. Zato što je sneg, prvi sneg koji je pao, pao je na zemlju koja je bila zaleđena. I on se samim tim posto ledio i to nije bilo moguće prtiti. Jednostavno, traktor kad krene, on ne može da ne upada, nego ide po površini snega i tako. A najniža tačka na tom ultramaratonu je bila 680 metara. To je znači malo iznad jezera Gazivoda, gde se Mojstirska reka uliva u Ibar i podnožje planinskog vrha Pogled, to je inače drugi po visini posle Bičara planinski vrh, on je 2156 metara, a mi smo išli na negde 1900 metara. Tako da... A kako 111 km? Pa to nije moguće pretrčati ili preći u toku jednog dana. Koliko to traje? Ove godine smo imali situaciju da je u oktobru smo imali ultramaraton na 100 milja, a u okviru njega smo imali i trku od 111 km.
I pobednik te trke je ista osoba, to je Dražen Jovičić iz Bosanskog Broda, koji je pobedio i, znači, u jesenjem ovaj periodu i sada. I primjera radi, njemu je sad trebalo 28 sati da pređe tih 111 km, a u oktobru je to uradio za 16 sati. Za 16 sati? 16 sati, da. I ovo što je on sada u ovim uslovima uradio, to je izuzetno dobar rezultat. Ali nije mi jasno, pa on nije mogao svo vreme da trči, on je morao... Ove godine, znači, nije se moglo. Od tih 111 km... Da, zbog snega. Od tih 111 km, pa jedno 103, 4 km, nemoguće je bilo trčati. Zato što je sneg bio dubok i što u toku dana malo je sneg i malo se i otopio, jer imali smo sreću da je tog dana bio baš lep dan, prvog dana, i onda su počele malo noge da upadaju i to je bilo nemoguće trčati, jer noga kad upadne, a po inerciji ako se trči, onda će više da upada. I onda, znači, efekat je slabiji, znači, hodanje bi moralo da se pređe većina trase. Tako da... Bilo mi je interesantno, mišao sam na podatak, da su tu i vukovi u stvari bili i opasnost takođe za ovaj maraton. Ovaj maraton je njegov kalendar, u kalendaru Ultramaraton Federacije je da se on održava sredinom januara. Međutim, ove godine tada su vuci znali i osetili u stvari da će biti ovako jaka zima i sa parenjem su počeli kasnije. Obično to znači oni počnu negde početkom ili do 10. decembra i to traje jedno mesec dana, a ove godine su to počeli tek posle nove godine. I obzirom kad je sezona parenja, znači oni su tad u čoporima i postoji opasnost da... Mada se na tim planinama nikad nije desilo da je vuk napao čoveka. Planine su prelepe. Mi na tim planinama imamo negde oko 30 medveda. Mislim, ja najmanje dva put godišnje sretnem po nekog medveda i tako da... Dobro, si maratonac, pa možeš da me zbrišeš. Pa ne, mislim, ono, lepo je to videti. Mislim, ovim najbliži susret je bio na nekih 50-ak metara. Sad, kad sam stariji, a inače kao dete sa 12 godina, medveda sam sreo na nekih 6-7 metara i nisam se uplašio. Ti si iz tih krajeva? Da, da, to je, znači tu su moji koreni i jednostavno ovaj maraton je u stvari jednostavno želja da se taj kraj, da se Tutin i uopšte taj predeo promoviše. Jer, nažalost, ovih dana se moglo pročitati da u Tutinu, recimo, to je jedna od najnerazvijenijih opština u Srbiji, fali radnika, građevinskih. Znači, Tutin je mesto koje u toku prošle godine Nemačka ambasada u Beogradu je izdala 7000 radnih dozvola. Za Tutince? Za Tutince, samo iz Tutine. Tako da je to... To je odliv jeziv. Odliv je jeziv. Odliv je jeziv, znači to je opština koja ima 35.000 stanovnika. Vi sada, znači, u nekom periodu, kada nisu praznici i sezona godišnjih odmora, ja ne verujem da u čitavoj opštini više ima 10.000 ljudi. Tako da to je... A da li to pomaže Tutinu, taj organizovanje ultramaratona i ovo? Da li onda turisti, barem, ili sportisti? Pa, ovako, znači, svi ovi maratonci koji dolaze i pratnje njihove, tu se napravi veliki broj fotografija. U proseku po 500-600 fotografija, jer sadašnja tehnologija, znači sa telefonima, fotoaparatima, i te fotografije kruže po društvenim mrežama. Ja sam u saradnji sa turističkom organizacijom i sad pripremao i tamo razvoj nekog seoskog turizma i svega toga. Ljudi žele da dođu.
Znači, svi koji su tamo jedan put došli, svi su izrazili želju da ponovo dođu. Mi sad imamo, evo sad smo imali prilike da učesnike koji su četvrti put na tom našem maratonu i više, da nagradimo sa po jednom jaknom i tako da, u znak zahvalnosti, znači ljudi dolaze, ljudi se vraćaju. Znači, taj broj ljudi koji tamo dolaze se širi, ne osipa se, tako da je to izuzetno bitno, znači, to su naši promoteri, niko ne može to tako dobro reklamirati, niko od nas koji tamo bitišemo i živimo, povremeno ne može promovisati kao ljudi koji dođu i zbog te prijatnosti koju su oni osetili, tako, to čuveno gostoprijstvo koje je u Tutinu, razumete, tako da, mislim, ideje su i projekti veliki, jer želimo da kasnije u nekom periodu dovedemo izuzetno bogate turiste, koji će, znači, moći, jer malo je poznato da, recimo, 70% pešterske visoravni je na području opštine Tutin. I to je leva strana Ibra, ovo je desna, u stvari, gde su Mojstirsko-Draške planine, i mi ćemo tamo praviti festival prirode, gde će biti sakupljanje borovnica, jagoda, pa prerada toga, lekovitog bilja i tako da. To je predivan plan. Će to ove godine ili... Pa mi smo nešto već krenuli, nešto već radimo, tako da ove godine će sigurno biti, imat ćemo i jedan sabor folklora, kulturnog stvaralaštva, gde će biti solisti, izvorni pevači, pa onda pevačke grupe. Evo, ja ovog momenta nešto razmišljam, čini se kao da smo mi, snaga naroda, jedini koji to promoviše, ali ja to nigde nisam video u tom planu. Da li su organizacije koje inače su za to zadužene, znači za turizam, turistička organizacija Srbije, da li vas oni podržavaju, da li ste s njima uspostavili neki kontakt? 2007. godine, na moju ideju, osnovana je turistička organizacija Tutin. I Rifat Zahitović, moj dobar prijatelj, je direktor bio te turističke organizacije, ali jednostavno nije se imalo sluha i nije se baš najbolje radilo. Ja sam dosta praktičan i želim konkretno, jer meni ljudi šta traže, traže mi, znači, da oni vide te objekte, ljudi koji su zainteresovani za seoski turizam, da vide objekte, gde će doći, kako će doći, tako. I ja sam tek krajem prošle godine Rifka ubedio da mi krenemo u tu kampanju, znači da to snimimo i da to prezentujemo. Juče je bio jedan sastanak opštinskog veća Tutina, da se krenulo sa tim i jeste li napravili sajt svoj neki? Sajt postoji, ali još nije ništa po tom pitanju, znači, jer ovo je nova ideja koju ćemo, ja se nadam, realizovati u naredna 2-3 meseca. Želim vam sreću i napredak. A da se vratimo na ovaj maraton maratona ili ultramaraton, kad je on nastao i šta se podrazumeva pod ultramaratonom? Znači, kad se kaže maraton, ja zamišljam, to je trčanje. Da, da, to je trčanje, znači, maraton... On sigurno ima neka svoja pravila prelaska nekih destinacija u određeno vreme. I da li svi moraju, kao što je, na primjer, u Beogradskom maratonu, neko krene pa trči, pa kad više ne može, odustane. Naravno, znači... Maraton uopšte, znači atletika, trčanje, rekreacija, u svetu je u ekspanziji. Mi smo dosta toga uradili u Srbiji. Znači, krenula je grupa entuzijasta. Nekada sam ja bio u toj grupi koja je dosta toga doprinula nekom svojom aktivnošću. Bio je tu sajt Trčanje RS, koji ima svoj doprinos po pitanju razvoja, znači trčanja i po pitanju Beogradskog maratona. A pre 10 godina ultramaraton je u Srbiji bio skoro pred gašenjem. I nas je bilo svega 10
15 ultramaratonaca. I onda sam ja sa kolegama došao na ideju da mi na Adi, znači to je onaj deo tamo kod nudističke plaže, oko restorana na kraj sveta, da tu krenemo i da napravimo taj jedan ultramaraton kao što ga rade i drugi. Znači, to su ti urbani ultramaratoni koji se trče na kružnim stazama. Znači, staze su od kilometar, dva, tako. I mi smo tu napravili jednu stazu od 2 kilometra i tako smo krenuli. Znači, za taj prvi ultramaraton jedva smo skupili jedno 7-8 trkača i 10 prijatelja koji su izašli tad da trče. I tako je sve krenulo. Sledeće godine je već brojka bila negde oko 30-40. I ono, šta je najbitnije, znači, tu su se pojavili učesnici iz Makedonije, iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore. Znači, balkanski prostor? Pa, prostor bivše Jugoslavije. Znači, meni malo smeta taj termin kad ljudi upotrebljavaju region. Mislim, region je, znači, Jugoslavija i tako da, uglavnom, bez Slovenije i Hrvatske, jer u Sloveniji ultramaraton bio dosta razvijen i u Hrvatskoj, znači u to neko vreme, jer kod nas je bio u nekom periodu tamo 90-ih, pa je onda nastala jedna stagnacija i tako da. I onda smo mi krenuli i to je onako dobilo na popularnosti. Ne samo što su dolazili ljudi da učestvuju, znači u ovom regionu, i zbog cena, i zbog svega, odlazaka, putovanja, mnogi su svoje prve ultramaratone istrčali na tom našem maraton-maratonu, na Adi Cigali, tako da imamo sad tu bitne pokrete po pitanju ultramaratona i u Bosni i Hercegovini, i u Makedoniji, tako da. A hoće li biti i ove godine na Adi? Da, 11. marta. 11. marta? 11. marta, znači druga subota u martu, to je stali naš termin kada organizujemo maraton maratona i tu će biti ove godine 5 disciplina. Ranije godine smo imali 3 ultramaratonske discipline, ove godine će biti 5. Znači, bit će disciplina 100 km trčanje, bit će disciplina 12 sati, bit će disciplina 6 sati, bit će disciplina 50 km i nova disciplina kod nas 50 milja. Aha. Tako da svi ovi rezultati će biti verifikovani. Dobro. Znači, bit će ih na tim sajtovima statistike u svetu i tako da. Ovaj naš maraton maratona zadnjih godina beleži značajne rezultate. Recimo, mi smo imali pre 2 godine slučaj da je Matej Uhan, Slovenac, sa 80 km 320 metara za 6 sati bio najbolji na svetu tokom te godine u svojoj kategoriji. A to postoji i kategorije? Da, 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 to su kategorije od idu po godinama, znači prelazi su do 26 godina, pa onda ide do 35 i tako, 35 do 40, pa 45 i tako dalje. Pa koliko je teška, evo sad kada to pominješ, razmišljam, znači, za svakog mora posebno da se meri, znači, kada krene maraton, da li svi krenu ili po kategorijama kreću? Svi krenu. Svi krenu u isto vreme, imaju startne brojeve, imaju čipove, imaju čitače. Znači, u trenutku postoje do 2 mesta čitači gde oni jednostavno, znači, moraju da prođu i da se očitaju. Znači, u slučaju da se neko ne pojavi. Da, da. Znači, on je diskvalifikovan ili tako da. I znači, ovi koji trče vremenske ultramaratone na 6 sati, njima će rezultat biti verifikovan i priznat ako pređu veću dužinu od 42 km 195 metara. Znači, sve ispod te dužine je diskvalifikacija. Aha. Znači, to isto važi za ove od 12 sati. Taj od 12 sati, on može neko pređe, recimo, 50 km, a imamo isto pre 2 godine, imali smo Slovaka Ivana Macaja, koji je istrčao 140 km za 12 sati. Tako da je to isto u kategoriji bio drugi rezultat na svetu u toku te godine.
I to su... Ono što je bitno, znači, za maraton maratona, mi smo do sada imali učesnike iz 31 zemlje. I... da ne ispade da kukam i tako. Sve sami organizujemo. Atletsko-rekreativni klub, Eko maraton... Ovo ne izgleda kao kukanje, ovo je više kao hvala. Ovo je činjenica. Da, činjenica. Ovo je činjenica. Znači, sam to organizuje i do pre 2-3 godine imali smo, da kažem, sreću. Znači, taj prostor koji niko do tada nije koristio, kome smo mi dali dušu i koji je jednostavno dobio na nekom značaju u tom ćošku Ade Ciganlije, znači u tom zimskom periodu, od pre 2-3 godine mi plaćamo javnu preduzeću Ada Ciganlija to što trčimo. Što ne može grad da stane? Se nije zainteresovao grad da stane iz jedne sportske manifestacije, kao što je ultramaraton? Pa grad je, grad eto, stoji iza beogradskog maratona, daje mu brdo toga, znači, daje mu sve komunalne službe, daje mu, prošle godine, makar onaj podatak koji je bio u javnosti, 7 miliona dinara. I, tako da, znači, Beogradski maraton nije klub, to je privatno preduzeće. A Atletsko-rekreativni klub, Eko maraton, je klub. Znači, to je udruženje. I, tako da, znači, mi jednostavno, što bi rekli ljudi, nismo se snašli da se nađemo negde na budžetu ili na nekom, ali ne bi čak ni to bilo strašno, bitno je da nam ne uzimaju ovo što moramo da platimo, Adi Cigali, i da bismo trčali. To je kao da nas neko kažnjava za to što promovišemo Beograd, jer mi recimo, evo, ovih dana sam ja od nekoliko većih hotela u Beogradu, dobio sam pozive njihovih menadžera da nude na svoje usluge popuste za maratonce koji će doći i tako to. Znači, kad su hotelijeri osjetili da smo mi bitni, razumete da ima interesa, tu mora da ima i za grad. Da. Jer mi imamo, znači, od zadnjih 5-6 maratona, tu je najezda Slovenaca, tu je Italijana, tako da mi imamo i drugo, ono što je najbitnije, svi ti ljudi, mi smo pre 4-5 godina imali fantastične priloge koje su gosti iz Italije, učesnici, napravili, bili su kolege novinari, njihova najpoznatija ultramaratonka sa najvećim brojem ultramaratona u Italiji i sa najvećim brojem skoro na svetu, Angela Gargano, njen suprug je novinar, napravio je fantastičnu filmsku reportažu koja je emitovana u trajanju 30 minuta. Razumete? Znači, dobili smo promociju Beograda bez jednog dinara. Da, da, da. Mislim, tako da... A ultramaraton spada u ekstremne sportove, je li tako? Da, da, da. Ovde ja slutim i zašto, mislim, to je izuzetno veliki napor za organizam. Da, ono, recimo, pomenuo sam malo pre da su ultramaratonci uglavnom bili sportisti posle završetka neke profesionalne karijere ili aktivno bavljanje sportom, onda su kretali da se bave ultramaratonom. Međutim, sada imamo sve veći broj mladih ljudi. Mi sada imamo jednog od najboljih ultramaratonaca na svetu, Jovicu Spajića, koji je prve ultramaratone istrčao na Adi. Znači, jednostavno, preko tog maratona, on je ušao u svet ultramaratona. Koliko je bitno to što radimo i u Mojstiru, on je 3 puta bio pobednik u Mojstiru. Aha. Tako da, to su fantastični podaci. On je prošle godine u martu mesecu bio najbolji u trčanju na 6 dana. Istrčao je 702 kilometra. Znači, bez spavanja. Kako bez spavanja? Ne mogu. Bez spavanja, sve vreme je trčao. Sve vreme je trčao ili hodao, znači, nije
odmaram, tako da... Pa to jeste, onda je ekstremni sport. To je izuzetno ekstremni sport, mislim, da. Tako da... On je sad učestvovao na trci 400 milja u Kanadi, na Arktiku. Nažalost, bio je, znači, tu su bili i sa mountain biking i, i sa skijama i tako. Samo je jedan biciklista bio ispred njega. Znači, ali posle 300 km zbog probrzlina lekari su ga isključili iz trke. Znači, savjetovali su da ne ide dalje i tako da. A imao je 30 km prednosti ispred drugog trkača koji je bio za njim. Pa to je izuzetno blag takmičar, tako da mislim da je svetla budućnost pred njim. Imamo, kažem, nekolicinu i mlađih ljudi koji se bave, znači, ultramaratonom u Srbiji. Aha. Imamo bivše košarkaše, recimo, Srđana Tasića, koji je visok 2 metra i 5 santimetara, koji je težak 130 kilograma i koji trči 100 milja, 164 kilometra. Tako, imamo Nikolu Minića, isto 2.05. I već kad god razgovaram sa nekim kolegama iz Evrope i tako, oni me stalno pitaju za njih, jer oni uvek štrče u odnosu na druge, znate. Tako da... A, reci mi, a da li su Tutin i Beograd jedina mesta gde se organizuje ultramaraton? Ne. Znači, najstariji ultramaraton se održava na Fruškogorski maraton. Imamo ultramaraton na Paliću, koji se održava godinu dana pre nas, su počeli sa svojom aktivnošću. Bio nekad, znači, ovde u na prostoru bivše Jugoslavije, ultramaraton u Crnoj Gori. Tako da, mi smo, znači, sada... A gde ljudi mogu da se prijave za, na primjer, ultramaraton? Imaju, znači, uglavnom preko Facebooka. Svi naši ultramaratoni imaju neke Facebook strane i tako da, uglavnom, te društvene mreže mi koristimo za... A kako traže, ultramaraton ili maraton maratona? Dovoljno je ultramaraton ili maraton maratona i tako da... Ima nas dosta, recimo, tih naših ultramaratona su i na Duv statistici, to je najveći sajt koji se bavi statističkim podacima po pitanju ultramaratona u ovom svetu. Tako da većina ovih naših ultramaratona su na tim sajtovima. Mi smo pre dve godine, znači, inicirali naše kolege u Prijepolju i sa njima jedan jadovnički ultramaraton. Tako da... ove godine ćemo imati još nekoliko ultramaratona, znači, mi smo sada, početkom godine, organizovali, imamo tu nesreću da je pre možda 6-7 godina organizovan ultramaraton Savez Srbije. Naše kolege sa Palića su osnovali dva kluba i oni su sa ta dva kluba osnovali Savez, to je tada moglo tako da se osnuje. Drugi klubove koji su bili zainteresovani da u taj savez uđu, oni su ignorisali. I oni su malo onako hteli da imaju monopol i druge trkače su uvek želeli iz drugih klubova da privuku kod njih. Tako da, ove godine smo mi zbog tog njihovog manipulisanja bili primorani da napravimo novi savez i, znači, 7 klubova i 2 planinarska društva, osnovali smo Atletski savez srpskih ekstremnih trka. Osnovali smo ga pod tim imenom zato što je prošle godine donet novi zakon o sportu u kome u nomenklaturi nema naziva ultramaraton. I onda smo mi taj naziv ultramaraton zamenili sa ekstremnim trkama, tako da je to i sada mi ćemo krenuti sa organizacijom više ultramaratona. Mi ćemo sada na Adi Cigali imati u okviru ovih 5 ultramaraton disciplina, samo u jednoj disciplini će biti prvenstvo Srbije. Biće, znači, u disciplini na 6 sati. Zašto je to tako? To je tako iz razloga, znači, jedan ultramaratonac, ako želi da se bavi, da trči prvenstvo Srbije u toj disciplini, on se posvećuje toj disciplini.
recimo ove kolege koje sam pomenuo na Paliću, oni su u toku jednog dana pravili ultra prvenstvo Srbije u svim disciplinama. I onda, znate, vi recimo trčite 12 sati, oni vam mere dužinu na 6 sati koliko ste istrčali, i što po meni nije ispravno, pa vam onda mere dužinu na 50 km, pa vam mere dužinu na 100 km i mere vam dužinu za 12 sati. Da, pa to prosto ne može da pije vodu, to je kao kad bi nekom srednje prugašu se merilo koliko je istrčao 100 metara, a treba da trči 3000. Jer sasvim je druga taktika i drugačiji takmičar, ako trči, ako se pripremi da danas trči 6 sati, a ako se pripremi 12 sati, mi ćemo u Golubcu sad, znači 6. i 7. maja imati jedan novi ultramaraton i tamo će biti vjerojatno trka na 12 sati, prvenstvo Srbije. Imaćemo u Subotici, jer imamo u Savezu klub Tron koji je u Subotici, imaćemo trku koju je ultramaraton koji će oni organizovati u septembru mesecu, a gledat ćemo i kolege koji, klub Šičin Moj, koji im organizuju godinama već trku, nekad je bila na Ušću, sad je prebačena na Kalimegdan kod Nebojšine kule, i gledat ćemo da njih uključimo i da jednu od njihovih trka organizujemo da bude u sklopu prvenstva Srbije. Tako da, znači, takmičari kad žele, jedan takmičar može u toku jedne godine da objedini sve titule, ako je sposoban. Da, da, jasno. Tako da... Trčali ste maraton po snegu, jeste trčali maraton po pesku? Ne, ali kako mnogi sportisti svoje pripreme rade na pesku i tako, znači, prošle godine smo došli na ideju da napravimo jedan ultramaraton na pesku i najverovatnije, znači, u septembru mesecu u Grčkoj napravit ćemo jedan ultramaraton na pesku od 6 sati, od 12 sati i tako. Znači, jedno prelepo mesto koje nije toliko poznato kod nas, Furka se zove, ima predivnu plažu, jedno 1700 metara i tu ćemo napraviti jednu kružnu stazu, tako da, znači, kad... Pa dobro, to će biti jako zanimljiva turistička atrakcija. Naravno, to je jedno za ultramaratonce, jer, znači, napravit ćemo neku varijantu da otprilike za jedno stotinjak, 120-130 eura, se ode i da se bude desetak dana i da se istrči taj jedan ultramaraton, jedan maraton i tako da... Da, pa lepo. Bude neki užitak. Maratonci, kako si mi rekao, pretežno su vegetarijanci? Pa veliki broj ultramaratonaca su vegetarijanci i svi mi umišljamo da smo dobri kulinari i da znamo da pripremamo razne jela i tako da. Ali ti, koliko sam ja video na sajtu, ti si dvostruki prvak sveta u pravljenju kačamak. Da, da. Hajde mi malo objasni tu disciplinu. Već 5 puta smo mi organizovali to svetsko prvenstvo. Znači, neki ljudi su krenuli da organizuju, ja sam se posle pridružio, posle te prve pobede koje sam imao na tom svetskom prvenstvu. Znači, tu je reč o onom klasičnom kačamaku. Dobro. Evo, za zainteresovane mogu i recept da dam. Ajde, pa to me zanima veoma. Znači, to je kačamak od belog kukuruznog brašna. I to je, najbolje belo kukuruzno brašno je od kukuruza zvanog osmak. To je stara sorta kukuruza i postoji, sve češće se nalazi. A gde se onda može da se nalazi? Pa u zdravim hranama i tako da, ja sad da ne ispadne reklama, ali naš prijatelj koji nam pomaže, inače, oko ultramaratona, eto, u znak zahvalnosti da ga pomenem, Vega iz Čente, oni prave to belo kukuruzno brašno i koje je izuzetno dobro, znači, ja mi napod se nije dogodilo da nekome preporuči to brašno, a da mi je rekao da nije dobro, da nije mi je zadovoljan i tako, i uglavnom me ljudi pozivaju gde mogu da ga kupe i tako da, na ranijem pakovanju je bio i moj neki recept i moj neki slogan na tom brašnu i tako da. Znači, stavi se voda
u neki sud, neka dublja šerpa, i otprilike do dve trećine suda se stavi vode i voda mora da provri. Znači, ubaci se malo soli u tu vodu, voda provri i onog trenutka kada voda provri, onda se od ozgo sipa brašno. Na tom brašnu, ono se posle ravnomerno poravna se onako po površini vode i izbuši se, prekrsti se onako nekoliko rupa, da jednostavno kao vulkanska lava tu izlazi ona kipuća voda i ona obuhvati gornje slojeve tog brašna. A i dalje je na vreloj... I dalje, da. Od tada se smanji na laganu vatru. Znači, ako je ono... A koliko se stavi... Odnos je ovakav, znači ako je u pitanju to vegino brašno, onda je odnos 3,2 prema 1. Znači, na kilogram brašna 3,2 litra vode. Aha. Znači, i to je, ali ako stavite kilogram brašna, to je onda za jedno osmoro ljudi da se najede. I to se kuva, znači nikad ne možete da pogrešite ako ga kuvate... sati 10 minuta, sati 15. Primetit ćete kasnije da na tim rupicama gde izlazi ta lava, onda će baš onako kao pravi vulkan onako da izbacuje onako neke male grumuljice i to je znak da je kuvanje završeno. Znači, tog trenutka kad se to uradi, to se skloni sa vatre i onda se promeša. Ja sam taj kačamak svoj vremeno kad sam kod Žike u Šarenici gostovao i kad sam pripremao, Žika me pita kako se zove. Ja sam rekao međunoško. Kaže, zašto? Rekao, zato što moj pokojni Deda Radovan, od koga sam ja učio kako se pravi taj kačamak, on kad se lonac skloni sa šporeta, stavi taj lonac ispred nogu i ohladi on. Znači, to promeša i meša u stvari dok se to dobro da izlječi, da se sjedini ta masa, a u drugoj posudi se onda stavi, recimo, šta god hoćete od začina, kajmak, sir i tako, i to se zagreje da se ta masa sjedini, pola te mase se sipa u ovo, neko voli da jede poslan kačamak. Da, da. Znači, jede ga, ovo je dovoljno, znači, samo slanite, tako mu se, ono, pogodi, neko voli, znači, ako nije sa manje soli kad se stavi, neko stavi mleko, slatko i tako da. Ima razlih, ja sam oko 150 raznih vrsta pravio kačamaka. Jedne godine me pokojni Svetozar Gligorić vodio na prvenstvo Evrope u Sofiji da pravi kačamak. I ja sam otišao jedan dan, a ostao sam 15 dana. Tako da, znači, svakog dana bilo je neki šahista koji su želeli da jedu taj kačamak. Ovaj kačamak, znači, to kukuruzno belo brašno ne treba prosejavati. Jer, pogotovo ovo vegino, jer tu su ostale one ljuspice i to su u stvari glavni čistači organizma. A ovo kad se kuva ovako, znači, brašno, znači na površini, kad se ne meša i to kad stoji tako, to se faktički kuva na pari. Jer samo oni prvi slojevi brašna koji dolaze u dodir sa tom kipućom vodom, tu stradaju vitamini, enzimi i tako, a ovo unutra ostane u najvećoj meri sačuvano. Tako da je to, recimo, prednost u odnosu na palentu. Jer palenta i kačamak, to nije isto. Znači da to... Da razjasnimo. Da se to razjasni. S druge strane, recimo, mnogo je lepo kad se to brašno, recimo, stavi, izmeša se sa vodom i sa, recimo, rendanom bundevom i stavi se pa se napravi kao proje. To bude nešto kao patišpan, bude mekano, sočno, onako. To su u stvari hrana koju mi pripremamo i za maraton. Znači, da, znači, pošto maraton traje 12 sati, ultramaraton, i tu postoji mesto sa okrepom. Znači, tu svi ultramaratonci
po svojoj potrebi uzimaju tečnost, uzimaju hranu i tako da... Hoće to biti sada na Adi? Da, da, to uvek. Pa onda dolazim na maraton. Da, da, da. To... da probam. Naravno, to je. Mm-hmm. I znači veče ovaj, pre maratona, imamo to veče sa kačamakom i po završetku maratona ovaj, naš drugar, Giacomo Barbaceto, recimo, ovaj, to je, on je, još ima status učenika ovaj, mm-hmm. kačamakđije, ovaj, od svake godine odnese iz Srbije onoliko koliko mu dozvole na aerodromu da ovaj, u svoj prtljag ubaci ovaj, tog belog kukuruznog brašna Aha. i on priprema kačamak ovaj, za prijatelje i tako da. A, pa lepo. Eto, to je ta znači, naša neg... balkanska, Aha. kačamak je tu negde, znači bugarski, srpski, turski. Mislim. Da, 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 da. To je. Da. E sad malo da ti nisi tek tako bupnuo ovaj, ni u ultramaraton, ni u sport, a ni u medije. Dakle, zajedno smo radili svojevremeno na Radio Beogradu. Da, prvi program. Jeste, naša predivna emisija, program u da, broju. Program u broju da, i evo, ja se naježim, ovaj, Mario Rossi, tako jeste, da, stvarno neke legende radija i tako da. Ovo, predivni traduci mene za to vreme i jedna čitava ekipa, ne zna se ko je bio bolji, prijatniji, jest. Tako da... A došao si, da li iz Nona ili iz... Pa, bilo... Mislim, radio si bilo normalno... Bilo da si, ovaj, uh-huh. ja sam recimo prve korake napravio u politici sa 16 godina, tad je bio list Zdravo za tinejdžer. Sećam se da. Ej čoveče, šta da, to radiš? Ja sam pisao isto za Zdravo, da. Sad si me podsjetio. E, pa, Olivera Kačanik, urednica. Da, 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 da. Dobar slogan onaj, šta to radiš, čita Zdravo, e pa onda da, imaš da. Pravo i tako da. Znači odatle smo to ovaj... Si krenuo? Da. A inače, prva diploma koju sam dobio je bila diploma fotografa. Stvarno? Da, imao sam preko 50 naslovnih strana ovaj, u Dolu, dve, Nonu, tri, da. Da, dve, tri u Dugi, u Mladosti. Aha. Tako da, bilo je lepo. Gde si nastavio? Pa bilo je jednog trenutka, ja mislim kad sam ovaj, pravio neki svoj CV, bilo je 18-19 redakcija ovaj, sa kojima sam sarađivao. Ima jedna, nažalost, i tužna priča ovaj, zbog koje se jako kajem. Da, to je. Ja sam nekad radio u ABC produktu. I ja sam Radisava Rodića uveo u svet novinarstva. Aha. I u svet izdavaštva. Ja sam tu napravio prvu knjigu, odnosno uredio, koja je bila Ženski logor na Golom otoku. A, sećam se te knjige. Dragan Simić i... Jeste, Dragan Simić. Trifunović. Iz radija. Da, iz radija, da, sa drugog programa, naš kolega i tako da... Ovaj, to je... Znači, prvo smo to izdali, pa smo onda sa Perom Zlatarom uradili knjigu Tito Agent Kominterne. I ovaj, reprint izdanja Čuvajte mi Jugoslaviju. Aha. To je autor Stefanović iz 30. To je sve ABC produkt? Da, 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 to je ABC produkt. To su biblioteke koje sam ja pokrenuo svedočenja činjenice i tako da. E onda, kako sam iz tog grafičkog sveta i tako, iz porodice grafičara, moja majka grafičar bila, znači ja sam samim tim i ja ušao u te vode, došao u Glas i onda sam napravio tu neki ugovor o saradnju ABC-a i Glasa. Da. I onda je ovaj... I Glas posle postaje Rodićev. Da, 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 nažalost, došli smo do toga gde smo sad i tako da, da i Kurir. Da, da, da. Kaže, zbog toga se jako kajem. Posle na to moje mesto došao Vojislav Šešlj. I onda je izdao njegova sabrana dela i tako da. Iskoristio je već utabanu stazu. Prtio si stazu kao sad na... Da, da, na ovoj da, da, da. Planini. A da, danas radiš još ovaj, kao novinar ili... Pa radim uglavnom kad se pojave negde, znači marketing i tako da, taj deo posla, inače... Najviše radi kao sudski veštak za grafičku delatnost, tako da... Šta to znači sudski veštak za grafičku delatnost? Pa, veliki broj prijatelja. Neki su izdavači, neki su štampari i tako. I krenu bez
ugovora u realizaciju nekog projekta. I naravno, kad treba da dođe do plaćanja, onda tu nastaju problemi. Ne mogu da se usaglase šta koliko košta, nije zadovoljan kvalitetom, nije zadovoljan plaćanjem i tako. To dospe do suda, sud mene angažuje i ja onda procenjujem. I ti onda već da čiš. Da, procenjujem šta ko, kome ko koliko duguje i tako da. Aha. Jer izuzetno dobro zna tu struku. Da znaju ljudi kome da se obrate, pošto je sigurno sve više. Ja sam jedini u Srbiji, znači. Aha. Jedini licencirani sudski veštak i tako da. Zadovoljstvo mi je, mislim, jer grafička struka je jako složena. Da. Danas je to dosta pojednostavljeno sa kompjuterima i sa svim tim. Ali opet, nekada je bilo 40 zanimanja, svako zanimanje je imalo od 2 do 20 faze rada. Da, da. Prelom. Trebalo je sve to skockati, proračunati, tako da to je, kažem, izuzetno zanimljivo, interesantno i tako da neka dođe u igre bez granica. Ja ću još jedan put da ponovim. Znači, 11. marta na Adi Ciganliji, tamo gde je na kraj sveta, tako beš? Da, oko restorana na kraj sveta. Znači, tu je krug od 2 km. Počinje u 8 ujutru. U 8 ujutru. Aha. Da, traje do 8. Kačamak je pa umeđu vremenu. Negde, znači, ne, pošto je meni to turistički atraktivno, mislim. A Kačamak će biti negde oko 4 sata. Aha. Znači, jer ovi na 6 sati, znači, od 12 sati će neki već završavati. Ovi koji trče 50 km, oni najbolji će to istrčati za po 4 sata. Možda znači, u 8 je start? U 8 je start. Dobro. Da. A to će trajati koliko? Pa to traje do 8 uveče. Do 8 uveče, znači da. 12 sati. Jer ovi koji trče 12 sati, oni trče, znači, taj krug od 2 km, ali da i posle, pošto sporije trče, znači, u tom zadnjem satu i tako, jasno, da im ne bi propalo, jer ne mogu možda taj krug od 2 km da istrče, i da bi što više iskoristili svoje vreme, postoji jedan krug od 580 metara. Aha. I onda zadnjih pola sata se prebacuju na taj krug i tu i merimo dužinu, tako da maksimalno iskoriste svoje vreme i tako da. Znači 11. marta na Adi Ciganliji. Maraton maratona. Maraton maratona. U 8 sati počinje, u 20 sati se završava. Podrška je, podrška je jako bitna, jer neki od poznatih ultramaratonaca često pominju da recimo nije tog nekog bodrenja u nekom trenutku, jasno, da jasno. Oni ne bi možda su izvukli još 2, 4, 5 km više nego što su stvarno mogli, jer su na izmaku snage na kraju, ali ta podrška im je toliko bitna. Aha. Znači, tako da mi svi navijamo i ono što je bitno, znači, što recimo neki od tih naših prijatelja iz sveta koji dolaze, oni kažu da maraton maratona osjećaju kao svoju porodicu. A pogotovo trke u Mojstiru, jer recimo tamo su svi na jednom mestu u kući. Jedne godine u toj našoj staroj porodičnoj kući 37 ljudi je spavalo. Nisu želeli da odu po hotelima i tako, bilo im je tu prijatno i tako zanimljivo. Zahvaljujem ti se. Ali hvala tebi, hvala snazi naroda. Da, i nekom drugom prilikom opet i o maratonu i o Kačamaku. Hvala veliko.